Prema rečima premijerke, u predlogu zakona o upravljanju preduzećima u državnom vlasništvu od preporuka MMF-a, dok opozicije i deo stručne javnosti smatraju da bi predložene izmene omogućile privatizaciju javnih preduzeća i nacionalnih parkova i da direktori neće imati obaveze i kontrolu koju predviđa zakon o sprečavanju korupcije, odnosno neće morati da podnose izveštaje o imovini i prihodima. A šta je sve problematično u predlogu zakona o upravljanju preduzećima u državnom vlasništvu i koja su rešenja za to, pitamo o Nemanju Nenadića iz organizacije Transparentna Srbija. Gospodine Nenadiću, dobar dan i hvala vam što govorite za Euronews. Dakle, koje su ključne zamerke na predlog ovog zakona? Hvala vama na interesovanju. Ovo je zaista jedna veoma važna stvar i stvar koja zanima veliki broj građana. Videli smo da postoji uznemirenje i u momentu kada se predlog zakona prvi put pojavio, a i sada. A takođe je reč o zakonu koji je od ogromnog značaja sa stanovišta upravljanja javnim resursima u Srbiji. Transparentna Srbija kao organizacija koja se bavi pitanjima borbe protiv korupcije je dala niz kritika i predloga koje spadaju u taj segment rada preduzeća u državnom vlasništvu. I ono što je međutim bio problem sa današnjim skupom osnovni jeste što su konsultacije održane o nečemu što se i dalje zove predlog zakona i kao što se ispostavilo na početku samog skupa, još uvek predstavnici Ministarstva privrede ne znaju na koji način će biti vršene izmene tog povučenog predloga zakona ako tih izmena bude bilo. Dakle, to je nešto što ostavlja zaista veoma velike bojazni kad je reč o samom procesu. Kad je reč konkretno o odredbama zakona, imamo problem sa statusom rukovodilaca javnih preduzeća, da li će oni uopšte podlegati obavezama iz antikoruptivnih propisa, pre svega zakona o sprečavanju korupcije. Dobili smo odgovor od predstavnice Ministarstva privrede da nije bila njihova namera da se oni isključe, ali ne i jasan odgovor oko toga na koji način će se ovaj problem rešiti, odnosno kada će biti i da li će biti uporedo sa ovim zakonom vršene izmene zakona o sprečavanju korupcije, koje su bitne u tom pogledu. Dobili smo neka razjašnjenja kad je reč o javnosti podataka, ali nije bilo apsolutno nikakvog odgovora na pitanje o sprečavanju zloupotrebe resursa javnih preduzeća za svrhu promocije političkih stranaka ili u izbornim kampanjama, gde smo ukazali na to da su potrebna mnogo snažnija pravila od onih koja već postoje u aktuelnom zakonu o javnim preduzećima, da treba dakle iskoristiti priliku donošenja ovog novog zakona da se ta pravila unaprede. I naravno ima tu još dosta nekih stvari koje su vezane za pojedine članove, gde norme nisu precizne, gde nisu predviđene kazne za sve oblike kršenja zakona, niti sve ono što bi trebalo da usledi nakon što zakon bude donet, dakle prelazne i završne odredbe. Sve u svemu ostaje kao glavni utisak da ove javne konsultacije nisu bile dovoljne i da će biti neophodno da se o predlogu ovog zakona raspravlja i u drugim forumima i na drugim mestima, pa na kraju krajeva i u samoj Skupštini Srbije, pre nego što on oficijalno bude bio predmet razmatranja, na primjer, kroz neko javno slušanje gde bi mogli da dođu i predstavnici svih zainteresovanih strana da sučele svoje mišljenje. A da li se na ovim konsultacijama čulo nešto što je konstruktivno prema vašoj oceni? Pa, znate šta, mi smo došli na javne konsultacije ne sa željom da sada predstavljamo naše predloge, zato što smo ih napismeno dostavili još krajem juna meseca, već da potražimo odgovore od Ministarstva privrede oko toga šta je bila njihova namera u pogledu pojedinih odredaba zakona i kada će i da li će nešto od svega toga menjati. Dakle, čuli smo vrlo mali deo odgovora od onih stvari koje su nas zanimale. Dakle, čuli smo da postoje neki predlozi i komentari koji se čini da bi njima mogli biti prihvatljivi. Čuli smo da će biti objavljen izveštaj
nakon održanih javnih konsultacija, ali kao što rekoh, nemamo jasne odgovore na pitanja donošenja drugih propisa, pre svega zakona o sprečavanju korupcije i na samu formu ovih konsultacija. Možda treba napomenuti da pomoćnica ministra privrede koja je vodila ovaj sastanak verovatno nije ni u prilici da se izjašnjava oko nekih od najkrupnijih i najbitnijih političkih pitanja koje se tiču statusa aktuelnih javnih preduzeća. Tako da to je još jedan razlog više da se konsultacije produže i nakon razmatranja prispelih komentara unutar Ministarstva privrede, dakle i u fazi kada se zakon ponovo nađe na vladi i u Skupštini. Jedna od glavnih kritika koju je uputila opozicija na predlog ovog zakona jeste da bi predlog takav kakav je sada zapravo omogućio privatizaciju preduzeća koje se nalaze u državnom vlasništvu. Koja bi bila potencijalna rešenja za to? Privatizacija preduzeća koje su u državnom vlasništvu je moguća i sada u nekim oblicima. Ono što bi ovaj zakon omogućio je neka vrsta delimične privatizacije kroz ulazak, kroz kupovinu recimo deonica u pojedinim preduzećima. Dakle, to je verovatno najkrupnija promjena te vrste. Međutim, tu dolazimo na pitanje strategije države, dakle šta je to što naša država želi da radi sa preduzećima u državnom vlasništvu, zašta želi da ih koristi. I očigledno je da postoji snažna uznemirenost građana u vezi sa time, u vezi sa mogućim prodajama ili prodajama pod nepovoljnim uslovima. Tako da predstavnici vlasti bi morali da budu znatno uverljiviji i transparentniji kada govore o ovim temama. Ja ću samo podsjetiti da bez obzira na izjave koje smo i danas čuli i od predstavnice Ministarstva privrede i ranije od predsjednice vlade, da ne postoji namera za privatizacijom, u nekim situacijama kada su se javile dileme i pitanja oko moguće privatizacije, nismo čuli nikakve jasne odgovore. Recimo, možda se sećate slučaja nedavnog u EPS-u, gde je navodno bio razmatran predlog za formiranje jednog zajedničkog preduzeća i uključivanje dela imovine EPS-a u to zajedničko preduzeće. Nismo čuli nikakav odgovor, niti videli dokumentaciju, čak ni nakon upućivanja zahteva, ni od samog EPS-a, ni od Ministarstva energetike. Tako da, postoji mnogo toga što bi vlada u vezi sa raspolaganjem ovim delom javnih resursa morala da radi znatno bolje i da, ako želi građane da uveri da nije cilj rasparčavanje javnih resursa, da za to pruži valjane argumente. Sam predlog zakona ne sadrži, to je potpuno jasno, ne sadrži ni jednu odredbu koja se tiče privatizacije, ali očigledno je da je u vezi sa njegovim donošenjem se javilo toliko dilema i sumnji te vrste, tako da je potrebno da se konsultacije na ovaj ili onaj način nastave, a čuli smo i niz predloga tokom ovog online skupa da bi trebalo održavati takve sastanke u onim gradovima gde postoje javne preduzeća, na primjer nacionalni parkovi i tome slično. Tako da, ako vlada želi da o svemu ovome čuje mišljenje građana i da donese neke rešenje koje bi bila od svih prepoznata kao dobra, očigledno treba da uloži još mnogo dodatnog truda. Hvala vam na ovom razgovoru. Razgovarali smo sa Nemanjom Nenadićem iz organizacije Transparentnost Srbije.